Ne, kad sam sposobna je pitam. Da. Isto ti je to. Je bilo dobro kad sam igrao. Ajde da vidimo. Vi ste nabrajali ko dobro kuva da je sposoba, ljudi moji. Nijedna se nije udala što dobro kuva u životu, to da znate. Pa nije ni to. Znači, sve mora da bude pomalo. Žena koja voli muškarca, ona će naučiti ako je to potrebno. Daj Bože da nijedna ne mora da kuva, to što ja ne moram. Ja volim, ali ne pada mi na pamet. Da mi smrdi kuća na kuvanje, ne, nećeš. Niko... Tako treba. Jesi slušao, da. Ovaj dobro kuva, ovaj dobro cepa, onda bi pobedio Marko. Marković, je li tako? Ne ti, Marković. E, ajde čujemo ko je najposebniji, samo da ne pročitam, evo. Najdvoličniji piše. Da, Uroš, Miljana i Miljana. Da, Milica Veselinović, ona ti je sve na tim zlim. Na trećem mestu, najsposobnija za drugarka je na opravdanom mestu tu, a vi ćete znati što kad čujete sad ime. Pa ćete onda razmisliti po čemu gledaoci su glasali. Jedan od kriterijuma koji su glasali. Evo, ja ću da podignem Matoru. Matora, šta misliš ko je na trećem mestu? Na trećem mestu. Čeka, Žana tek sad ušla. Ma kaka Žana, bre. Žana jeste sposobna. Još to ide ušla. Mislim, ženska osoba. Ženska. Na trećem mestu Miljana Kulić. Ne, Milica Veselinović. Milica je sposobna da kad ti puste klip i demantuje ti i dalje tvrdi da je laž. Da. Da to nije istina što smo vidjeli na klipu. Dočeka muškarca, sve uštirkano, ona po pola sata nešto prska okolo. Ali ne sam zbog muškarca, ja zbog sebe, Milane. Dobro, voli, pa i muškarci vole da je za tebe. Pa ne zanima me, ali ja sam spala. To je pre bilo nekad za sad. Aj sad je šale. Milica stvarno jeste sposobna, ali prošle godine je to pokazivala... Niko garderober mu nije složio kao ona. Vjerojatno sad kad mu se sve razbacao će spobiditi s njom na dan. I ti čuti bolje da ona sređe nek ti. Sposobnost je napraviti mačkušter i original od plastelina. To je sposobnost. Čekaj. Milane, sad šalno staro. Ušla ovdje sa 18 godina. Tako je, to se treba kažem. Snašla se bolje. Čekajte! Snašla se bolje nego neki koji su ovdje godinama. Ne mislim na Temiću, nego znam na koga mislim. Da. Niti je gladna, niti je žedna, ima da puši. Ne, ume da priča, ume da se izbori. Milane, ume da se izbori za reč. Ima kako god, što je god, okej, mi sad to stalno laže, laže. Ume Milica i da odbrusi. Arogantna, bezobrazna, sve ono što zaista treba realitiju, kako se mi naša... Međutim, čekaj, Mićo. Ona je dika varvarina. Ne, međutim, Milane... Ona je naša krkna, ima nešto preko krkna. Milane! Čekaj, nije nego mi sto puta prekide. Čekaj, samo ti nastavi, pusti ti, Miljana. Slušam te, Matora. Pitao me Milan, inače ne bi ni pričala, Miljane. Ne vredi. Ako kažeš nešto ne vredi, on mora da ide u kontrolu. Jer misliš da je sposobna. Izvini Miljane što sam rekla. Da li misliš da je Milica? Evo ja tebi izvinjavam. A kaj rete, jedno od najsposobnijih ovdje. To se tako kaže. Za opstana kozi vrata. Niti ona kuka doće kući, niti ona... Kako ovdje imaš plaču? Smatram da se u ovom realiciju nije snašla. Smatram da juri priču po svaku cenu. Nije. Smatram da treba da... Dobro, moje mišljenje. Smatram da treba da komentariše teme, da učestvuje u realitiju, da nije samo smrda ona, puša ona. Da, kao što je večeras iskomentarisala, sasvim normalno, bez uvrede, bez ičega, lepo dala mišljenje, obrazložila kako ona zna. Tako da, mislim da je sposobna, ali malo kasko u ovom realitiju, ali mislim da će se probuditi. Tako da, očekujem da pokaže to. Što su rekli mome u Ujki Blažanu, kao vi ste zaostali, kaže, stiću ja vas. Hajde ćemo i tebe. Evo, Milica na trećem mestu. Dobroveče, Milane. Pa, nisam očekivala sebe, niti me je danas bilo ko naveo, ali da, ja sam prošle godine ovdje jako mlada ušla i imala sam turbulentnu vezu, ipak sam se snalazila, borila sam se sa komentarima. Nosila se sa svima, svađala. Svađala se koliko god i čak i kada sam bila kriva, nisam odustajala. I nastavljala sam te svađe koliko god da su bile dobre ili ne.
po mene ove godine... Pa ove godine su svi očekivali mene drsku, bezobraznu. Da, znam da budem i drska i bezobrazna, ali nema me baš u komentarisanju. Tu sam i samu sebe razočarala. Smatram da nikad nije kasno i da eto, ću mnoge stići i već ću se uhodati ja u reality ukoliko to budem poželjela i u komentarisanju i u sve. Naravno, sposobna sam da se snađem šta god da mi zafali ovde. I ti ih najbrže digneš nekako. Šta? Milane. Vi sad mislite nešto drugo. Iznerviraš, mislim, iziritiraš. Da. Da, apsolutno sam sposobna za sve i jako mi je... Jako mi je drago što sam uspela i mogu da se izborim s ovim ljudima, bez obzira nekad ako prećutim nešto, to ako pomisle da ćutim jer sam nemoćna, da ne mogu, ne, samo ne želim. I to ja biram ovde isključivo za sebe šta ću u kom trenutku da radim i radim isključivo ono što poželim i meni odgovara. Hvala. Je ti drago, Milice, što si evo, ovo uopšte nije loše za... Pa, znaš kako, nisam ja imala ove sezone neke lepe postupke. Da bi bilo da sam sposobna za te lepe postupke. Ovde su, ja sam imala eto par loših postupaka i tako da može da se tumači da sam zbog toga sposobna. Ja nimalo nisam glupa, ali zanemarit ću to. Iz svega sam se isključila, sposobna sam. Jedino što mogu da kažem je da sam sposobna ukoliko budem poželjela da se uhodam u reality kad god ja poželim i to je to. Hvala. Hvala ti, Milice. Hajde čujete ko je na drugom mestu.